Pozdrav svima, rešavamo peti zadatak, potrebno je da odredimo sve proste brojeve a, b i c, takve da je 4a plus 5b plus 6c jednako 96. E sad, ovde imamo situaciju da rešenja koje ćemo dobiti će biti prosti brojevi. Ja ću za početak ovde da napišem prve proste brojeve, jer od tih brojeva ćemo birati rešenja. Najmanji prost broj je 2, zatim sledi broj 3, pa idu, ređuju se dalje 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 i tako dalje. Dakle, sva rešenja koja budemo uzimali morat će da budu prosti brojevi. E sad, imamo ovde situaciju da sabiramo tri broja, ovaj broj plus ovaj plus ovaj, i rezultat je paran broj. Šta se dešava kad mi sabiramo tri broja i rezultat bude paran broj? Pa morala bi sva tri broja da budu parna da bi rezultat bio paran broj. Znači ovo 4a mora bude parno, 5b mora bude parno, 6c mora bude parno da bi zbir bio paran broj. Mi imamo ovo 4 puta a, to će svakako biti parno, tako, jer ako imate bilo koji broj, bio on paran ili neparan, čim ga vi množite sa četvorkom, on postaje paran. Znači imaš recimo 4 puta 1, i ako je on neparan, kad se pomnoži sa četvorkom, postaje paran. Ili imate 4 puta 5, opet petica je neparna, čim se množi sa četvorkom, postaje paran broj. Slično se dešava i sa ovim 6c. To će uvek biti parno. Znači 4a je uvek parno i 6c će uvek biti parno koji god broj da uzmete. Međutim, imamo problem s ovim 5 puta b, jer množimo sa neparnim brojem. Ispostavlja se ako množimo peticu sa bilo kojim neparnim brojem, recimo sa devetkom, da je rezultat neparan broj. A nama bi trebalo se dobije takav zbir da svuda budu ovi brojevi parni, pa kada ih sabiramo da dobijemo i paran broj kao zbir. Tako da ćemo ovde ovo 5b morati da množimo sa nekim parnim brojem. B mora da bude prost broj, a mora i da bude paran, da bi ovo 5 puta b bilo paran broj. Pa kad pogledamo proste brojeve, svi su oni neparni osim dvojke. Samo je dvojka takav broj da je prost i da je paran. Tako da b mora biti jednako 2. Sad kad smo dobili da je b jednako 2, zamenjujemo ovu našu jednačinu. Znači imat ćemo 4 puta a plus 5 puta, umesto pišem b, pisat ću ovu dvojku, plus 6 puta c da je jednako 96. Odnosno 4a plus 5 puta 2, 10, plus 6c je 96. 4a plus 6c će biti jednako 96 minus 10, odnosno 4a plus 6c će biti jednako 96 minus 10, to je 86. Sad svi ovi brojevi su ovde parni, pa možemo sve ove koeficijente da im podelimo sa 2, da malo uprostimo ovaj zadatak. Ovu četvorku kad podelimo sa 2 dobije se 2, plus 6c kad podelimo sa 2 dobit će se 3c, da je jednako 86 kad podelimo sa 2 dobit će se da je rezultat jednak 43. I sad ovde dobijamo novu jednačinu gde nemamo b, b smo našli. Ajmo da vidimo šta sve može da bude a i šta sve može da bude c. Rekli smo da to moraju da budu prosti brojevi. Što znači da recimo za ovo a ćemo birati sve one brojeve koji su prosti. Znači umesto a možemo da stavljamo dvojku ili trojku ili peticu, sedmicu, jedanesticu, trinesticu i tako dalje. Da vidimo sedamnesticu i onda na osnovu toga ćemo viđati i gledati koliko je ovo C. Dakle, imamo situaciju, dakle, ovde ćemo staviti za početak da nam A bude jednako 2. Ako bi A bilo jednako 2, to je prva mogućnost, šta možemo da dobijemo za C? Dakle, menjamo ovu jednačinu i šta imamo? Imamo 2 puta, umesto a pišemo 2, plus 3c da je jednako 43, 4 plus 3c da je jednako 43, 3c će biti jednako 43 minus 4, 3 puta c je jednako 43,
3 minus 4, to je 39, a samo C je jednako 39 podeljeno sa 3, C je jednako 13. Dakle, dobijemo prvu mogućnost, sve su ovo prosti brojevi, B je 2, A je 2 i C je 13. To je prva mogućnost. Koja bi bila druga mogućnost? Uzmemo da je A, na primjer, 3. I onda menjamo ovu našu polaznu jednačinu, znači bilo bi 2 puta 3 plus 3 puta C da je jednako 43, odnosno 6 plus 3C da je 43, 3C bi bilo jednako 43 minus 6, 3C je jednako 43 minus 6, to je 37, C je jednako 37 podeljeno sa 3, to ne može se podeli sa 3 i ovde neće biti rešenja. Ajmo da vidimo treće. Treća mogućnost je da stavimo da je A jednako 5. Onda ćemo imati situaciju da je to u ovoj jednačini stavljamo. Dakle, 2 puta 5 plus 3 puta C da je 43, odnosno 10 plus 3C je jednako 43. 3C će biti jednako 43 minus 10. 3C će biti jednako 33, a samo C je 33 podeljeno sa 3, odnosno 11. Ovo rešenje prihvatamo. Dakle, to je drugo rešenje, da je B2, da je A5 i da je C11. Sve su to prosti brojevi. Četvrtu mogućnost koju imamo stavit ćemo umesto A sada da je sedmica i imat ćemo sad opet u ovoj jednačini, menjamo 2 puta 7 plus 3C da je jednako 43. Imat ćemo situaciju da je 2 puta 7, 14, plus 3 puta C je jednako 43, 3 puta C je jednako 43 minus 14, 3 puta C će biti jednako 43 minus 14, to je 29, C je jednako 29 podeljeno sa 3, to ne može, nećemo da prihvatimo. Sljedeće rešenje nam je da je A jednako 11, onda imamo situaciju, opet menjamo ovaj način i 2 puta 11 plus 3C da je 43, 2 puta 11 to je 22 plus 3C da je jednako 43, 3C je jednako 21, odnosno C će biti jednako 21 podeljeno sa 3, C je 7. Prihvatamo i ovo rešenje. Šesta mogućnost je da nam je A jednako, da vidimo, sljedeći prozbor je 13. Pa ćemo opet imati 2 puta 13 plus 3C da je jednako 43. 2 puta 13 to je 26, dakle 26 plus 3C da je 43. 3C će biti jednako 43 minus 26. 3C je jednako 43 minus 26. To će biti 17, C će biti jednako 17 podeljeno sa 3, dakle ne prihvatamo ni ovo rešenje. Imamo sedmu mogućnost da je A jednako 17, onda ćemo imati 2 puta A, odnosno to je 2 puta 17 plus 3C da je jednako 43. Mogu sam ovo i lakše da uradim, da izrazim A iz jedne od ovih jednačina, da ne idem peške, ajde sad sam se kasno setio, 2 puta 17 to je 34 plus 3C da je 43, odnosno 3C će biti jednako 43 minus 34, imat ćemo da je 3C jednako 9, a C će biti jednako 9 podeljeno sa 3, C je jednako 3. Ovo rešenje prihvatamo, dakle A je 17, C je jednako 3, Onda da vidimo da li možemo da uzmemo da je A19. Ako bi bilo A19, onda 3 puta C je zapravo 43 minus 2 puta 18. Malo sam ovde uprzo, 3C je jednako 43, ne 18, nego 19. Pošto je A19, 2 puta 19 to je 38, 3 puta C je jednako 5. C će biti jednako 5 trećine i to je to. Dakle, ne možemo sada da uzimamo nijedan broj koji je veći od 19, sledeći prozbor je 23, ako množimo 2 puta 23 plus 3c da je jednako 43, to ne može jer ovo 2 puta 23 je broj koji je veći od 43, dakle A nam je bilo takvo da će da se nalazi što se tiče prostih brojeva
između 19 i 2, uključujući tu dvojku i 19-icu, a C će biti takvo da najmanje što može da bude to je dvojka, a najviše što može da bude to je 13, jer 3 puta 13 je ovde 39 i može da 39, ako stavimo da je ovde 17, to je već 51. Dakle, pratimo i ove uslove i dobili smo ova rešenja. Dakle, ukupno imamo ovde prvo rešenje da je A2, C13 i B2, drugo rešenje A5, C11, B2, treće da je DA jednako 11 i da je C7, onda imamo sledeće rešenje da je A17 i C3 i ovo rešenje otpada, dakle ukupno imamo 1, 2, 3, 4 rešenja. To je to za sada, pozdrav!